Onaj koji spoznao Allaha dželle šanu ne može da Allahu dželle šanu ne pada na seću. I zato ako smo nemarni kada je u pitanju obavljanje namaza, da ga ne obavljamo u vaktu, da nismo dovoljno, da nam nije namaz ispravan, potpun. Ljudi ne do Allah propuštaju vaktove, ne klanjaju. Znači donesemo odluku i pokajemo se Allahu dželle šanu od toga istog trena. Bez namaza nema islama. Bez namaza nema islama. I ovo govorim između ostalog da budemo svjesni, da govorimo svojim najdražim, one koji volimo, koji istinski volimo, o važnosti namaza. Ne do Allah neko tvoj drag, makar bio prijatelj s posla, poznanik, umre, ode, spuste ga u kabor, nije imao namaza. Čemu da se nada osoba koja je otišla Allahu dželle šanu bez namaza? I zato govorite, pozivajte,